paziti to. Pita mene žena, čuje, buš me odpeljal na advent? Pa rekao, bum, da, ali ne odpeljal, nego prepeljal. Pita ono, kako to misliš prepeljal? Rekao, tak, rekao, prepeljal te bom da si zapamtiš, pogledaš sve kaj ima, a doma ti mu kuhali crno vino i fritule bomo složili ovo, jer tvoje potrebe zadovoljiti meni treba 500 eura. A ja tih 500 eura nemam, mislim imam, ali bi trebalo. Ja, kako si ti to mislil? Rekao, pa tak sam mislil. Rekao, gle. Rekao, Marijana, gle, ja tvoje potrebe nemam zadovoljiti, meni treba 500 eura, znaš kaj ti je 500 eura? Trebalo bi kupiti jelku. Rekao, neću, bol, hoću jelku. Jelka, od uvijek, ribe, umaki, pizde materine, salvete, sveće. Da, i onda ja bi sprobala ovu čokoladu, ja bi sprobala novu štandu, ja bi sprobala ovu kobasicu. To sprobavanje već košta minimalno 50 eura. I onda bi pak rekla, joj, meni je zima, daj, idemo nekam. Ok, idemo doma. Ne, a ne bi još doma, da idemo još neke si nekom negdje neke post. Aha, dobro, može, idemo. Rekao, nemremo sad nahlodavac, trpi se još malo, pevamo poslije Božića, pevamo na Božić, na Badnjak, sve jedno. Rekao, špare novce. Znaš da boš htjela, i sveće ovakve, 100 vrsti sveća mirisnih, salvete ovakve, bešteke, da ne, da sad ne gubim vrijeme uopće na to nabrajanje. Rekao, Marijana, lepo se